Povod je proslava 16-godišnjice kluba, odnosno rukometnog kluba Vučko. Pozvali smo svoje drage i dugogodišnje prijatelje, znači 16 godina postojimo i družimo se. Tu su deca iz Kragujevca, iz Kostolca, iz Lozovika. Zaboravit ću nekog više, ne znam, iz Kostolca. Trebali su doći prijatelji iz Paraćina, iz Zemuna, deca su na rekreativnoj nastavi, pošto je ovde ovog puta pravimo mini rukomet, znači 2007-2008. godište, ima deci 2006. Izašli smo malo napolje, isto pošto ova deca 2006. godište, malo su i prerasla taj mini rukomet 4+1, tako da igramo malo i na velikom terenu, otvorenom, znači jedno čisto druženje. Rezultat je sasvim, da ne kažemo, nebitan, bitan je, ali u ovoj našoj prilici i situaciji bitno je da se deca druže i tako smo i nazvali ovaj Đurđevdanski festival mini rukometa, odnosno rukometa. Pripremili ste i određene nagrade? Naravno, dobili smo od direktora Centra za razvoj sporta u Smederevskoj Palanci, dobili smo medalje. Roditelji su se pobrinuli, imamo za decu i sendviče i imamo slaniše i slatkiše, isto iz pekarije jednog roditelja dobili smo to, obezbedili smo i od kompanije dole palanski kiseljak, odnosno koktu, su deca dobila, svako je dobio po jedan napitak, tako da zaista onako potrudili smo se da deca koja dođu ovde, da to bude onako jedno drugarsko i prijateljsko i jedan pravi domaćinski doček. Kada je počeo turnir i kada očekujete završetak? Pa turnir je počeo u 9 časova jutro, znači negde do 13:30 očekujemo kraj i dodelu medalja. Marko Vučković, 4/4, škola Oškaroš. Igraš rukomet koliko dugo već? Pa rukomet oko 6 meseci. I kako si, jesi danas igrao? Da, jesu. Protiv koga? Igrali smo protiv Jagodine i protiv Kostolca. Si dao neki gol? Jesam, dao sam u prvoj 13 i u drugoj 4. Što tiče neke tvoje dalje karijere, planiraš da se baviš rukometom i dalje? Pa, bavit ću se do oko 16. godine i onda ću, ne znam, da prestanem. Zašto? Zašto baš tad? Možda neki drugi sport ili? Pa, verovatno drugi sport. Šta je to što te još interesuje? Boks. Hoću da počnem da treniram boks i futbol. Stani, ne, ja ću da se vidim. Hvala.